Što se tiče terminala, sada mi smo svoj posao uradili, opština Pirot i mi kao zona. Urađena je prvo pred feasibility studija, pa je urađena posle feasibility studija novcem Evropske unije. Ona je pokazala isplativost. Prema tome, intermodalni terminal ili logistički centar Pirot može da bude isplativ. Nismo mi radili elaborat, radila je Evropska unija, on verovatno košto, ja pretpostavljam, više od 1 milion evra, ne znamo tačnu sumu, i zato što su oni to i finansirali. Stručnjaci su radili njihovi i to je po meni čvrst dokaz da tu postoji isplativost projekta. Sada je potrebno da jedno od ministarstava, mi već sad pregovaramo s ministarstvom građevine, bilo je do sada kod ministarstva privrede, da stavi to kao svoj projekat i u pregovorima sa Evropskom unijom obezbedi iz evropskih fondova tih 12 miliona evra da se to izgradi. S druge strane, opština Pirot treba da kupi zemljište za to i to bi bilo ulaganje samo Pirota. Slobodna zona Pirot bi tu bio neki operater na samom tome, stavio to u režim slobodne zone. Mi već dugo na tome radimo i ja se nadam da taj projekat neće stati.